A u nastavku umetnosti za svoj umetnički rad, akademski slikar Slobodan Bobo Ivanović nagrađivan je u zemlji i inostranstvu. Njegova umetnička dela proputovala su svet, a on sada živi i radi u Dubaju. Tamo mu je poverena izrada portreta najvažnijih ličnosti iz istorije Ujedinjenih Arapskih Emirata. Slobodan trenutno boravi u Novom Sadu, a naša dežurna ekipa zavirila je u njegova telje na Petrovaradinskoj tvrđavi. Ej, Katarina Mišić je tu u njegovom ateljevu. Katarina, prenesi nam utiske, molim te, vidimo da si u predivnom ambijentu. Da, kakva su iskustva jednog umetnika koji je svoju karijeru nastavio na Bliskom istoku. Došli smo da proverimo iz prve ruke, a vrata svog ateljeja na Petrovaradinskoj tvrđavi otvorio nam je akademski slikar Slobodan Bobo Ivanović. Gospodine Ivanović, evo hvala vam najpre što ste nam otvorili vrata svog ateljeja. Pa evo moram da vas pitam odmah na početku, da li je ovaj atelje mesto gde se vi osjećate kao kod kuće ili ste tu sreću pronašli tamo sa strane? Hvala vam na poseti u svakom slučaju. Ja sam u dosta emisija već rekao i uvek ću to da kažem da je za mene Petrovaradinska tvrđava moj Lovćen, pošto sam ja poreklom iz Crne Gore, ali putujem svetom, tačno je mnogo, i izlažem i radim, ali Petrovaradinska tvrđava i moj atelje, to je moj dom. Znači, ovde mi je najlepše. Ovde stvaram, ovde dobijam inspiraciju, a sad situacija je taka da umetnost i umetnik treba da proputuje svetom, da upozna druge kulture i da drugima približi svoj rad i ono što on u stvari slika i radi. Evo, vi ste imali priliku da se upoznate sa kulturom Bliskog istoka, pa kakvi su vaši utisci, odnosno kako izgleda život jednog umetnika u Dubaju? Pa znate kako, uopšte živeti kao umetnik kad odete negde, taj sam početak je uvek težak, jer vi se pojavite i ko zna za vas? Ne zna niko. Eto, ja kad sam otišao u Emirate, nisam znao nikoga. Znao sam jednog čovjeka preko kojeg sam otišao i koji su mi naobećavali brda i dolove, međutim, posle sve to nekako, znate kako je s našim ljudima, jedno pričamo, drugo radimo i onda... Ja sam rekao, sad neću otići odavde dok ne ostvarim taj svoj plan zbog kojeg sam i došao. A došao sam bukvalno napuštajući Ameriku, jer zadnjih 18 godina odlazio sam za Ameriku, New York, pa Karibska ostrva i tamo sam stvarao po pola godine, pa se vraćao ovde, jer ovo je moj dom. Međutim, kad sam sada u Emiratima, evo 5 godina mi je trebalo da ostvarim tu izložbu. Radio sam slike i imao sam sad izložbu, otvorio se naš prvi kulturni centar, Taraba. I pozvali su me da izložim kao prvi slikar tamo. Ja sam uradio izložbu na temu U čast velikih šeika. I oslikao sam sve dve, odnosno dve porodice koje su bitne, royal porodice Abu Dabija i Dubaija. Počelo je sve od oca nacije šeika Zaida, koji je osnivač nacije, Emirata, pošto imamo 7 Emirata, znači svih 7 vladara sam uradio, i onda sam radio onda Muhameda Maktuma, koji vlada u Dubaju, znači njihovi očevi, njihova deca i braća. Tako da taj katalog je ovde, koji vidite kod mene u ruci, to je sa te izložbe. Ovde su predgovori Jovana Zilivlaha i Milice Kotur, moje sestre iz Banja Luke. A uradio sam, evo, to je Šeik Zaid, uradio sam u tehnici sepi, Leonardova tehnika, kao tuši pero, samo sepi i pero, a posle lavirani. I onda sam redao, ovo je kalifa koji ga je nasledio, on je prošle godine umro, njegov sin, najstariji, a onda sada, što inače sa našim predsednikom Vučićem jako dobar, Muhamed, koji sada vlada Emiratima, i onda su ovde sada njegova braća, koji o svakom šejku, ja sam dao biografiju šta radi, koja mu je funkcija i tako dalje. Znači, na engleskom i na srpskom. I uglavnom, ovo su iz familije Zaida.
njegova deca. Za jednu od slika ste dobili čak neverovatnih $900,000, odnosno ponudu, ali jeste, vi ste je odbili, pa evo približite jeste, nam tu jeste, situaciju. Jeste, odbio sam ovaj šejk Nahajan, on je za kulturu, ovo je sultan. E sad, ovo je Muhammed, ovaj je Zaidov sin. E sad, to je ta slika. Evo, ovo je šejk Zaid, to su slike i ovo je šejk Muhammed Maktum. Slika je, ova je bila izložena preko Britanske galerije za vreme formule na Jasu. Ovaj, inače, galerijskog su formata 2 metra puta 120. I za ovu sliku, to je bila inače direktan prenos na televiziji, slika je bila na $1,470,000. Međutim, ovaj, oni su trgovci pravi, mi kažemo, cenkaju se. Ovaj, moja cena bila konkretna 1,000,000 i mogao sam od 8 sati uveče da je preuzmem da dam. Onda je počelo 500,000, 700,000, 900,000, bila njihova zadnja ponuda. Ja sam rekao, ne može, ako za vas otac nacije ne vredi 1,000,000, vredi za mene, pa će možda moj sin sutra prodati to ili možda moj unuk tvom unuku. I tako smo se šalili, ali nisam teo da je prodan za 900,000, jer da sam tada otuđio, verovatno ne bi danas ni bila ova izložba. I sad ovde je kalifa, pošto je njegov, pošto znamo da su oni otišli sad na Mars, pa njegov je projekat bio da odu na Mars i onda sam uradio kao taj Mars, njihovu stanicu, njihovog kosmonauta, raketu, slika u slici i kao da sam slutio tu njegovu smrt, pa je i vidi se to kao nebo zvezde. A vladara sam stavio u jednom kovlitu, pa sad ko zna da protumači, znaće šta je umetnik hteo da kaže, da ne dužimo. Naravno, i onda je ovo... i velika odgovornost i čast jest, koju ste dobili, privilegija da oslikate sve velike vladare. Jeste, ovo je šejk Rašid, on je otac šejka Muhameda Maktuma koji vlada sada u Dubajem. Evo, to je on i njegov portret. Pa ovo su mu dalje deca, sultani i njegovi sinovi. Hamdan. I tako, uglavnom, uradio sam sve. Ja, ovo su sada iz Emirata, i ovi 7, ovo iz Ras Al Khaimah, i on je, nažalost, pokojni. I uglavnom, odrađen je, katalog je vrlo, vrlo dobro odrađen, i ovde sam uradio njih trojicu, ali malo u savremenom tom stilu. Tako da, posle 5 godina, eto, rada, trud će se, nadam se, isplatiti u oktobru kad se vratim, još na par meseci, ali da ostajem tamo, ne. Ovo je moje mesto, ovo je moj dom i ovde se najlepše osjećam. Jako mi je drago što ste evo za kraj ostavili tu poruku i eto, ostavit ćemo da to bude u stvari poruka koju ćemo mi da završimo ovo naše uključenje. Hvala vam puno na Hvala i vam. Dolasku i nadam se da ćemo se ponovo susreti. Svakako. Eto, poštovani gledovci, čuli smo iskustvo koje je imao naš akademski slikar u Dubaju na Bliskom istoku i ovom inspirativnom pričom mi ćemo da završimo naše uključenja za ovo jutro. Tako je, Kaće, on nam je doneo Dubaju Novi Sad na neki način. Hvala tebi na ovom javljanju i što si posetila njegovo atelje i prikazala njegova dela. Lepa tema za kraj. Priča jeste lepa tema za kraj, inspirativna.